Oboreno drveće u parkovima i na putnim pravcima ka selima i oštećenja krovova posledica su jakog nevremena koje je u petak zahvatilo Pirot. Sa zgrade u ulici Branka Radičevića jak vetar odneo je limeni krov koji je pao u dvorište zgrade na parkirane automobile. Odmah smo to prijavili nadležnim organima, prvenstveno opštini od koje očekujemo da sanira tu štetu, jer to je velika šteta, preko 10.000 evra je verovatno šteta. Tako da, a hitno je saniranje potrebno. Mi smo uzeli, raščistili smo ovaj limpo dvorište jednim dobrim delom, tako da očekujemo danas da se opština javi po tom pitanju. Jutros je po prijavi stambene zajednice na teren izašla građevinska inspekcija. Prema rečima načelnika Odeljenja za stambeno-komunalne poslove Gradske uprave Pirot Zorana Krstića, neophodna je hitna sanacija. Od 11 stanova 7 je ostalo bez krova i postoji opasnost od novih padavina i prokišnjavanja. U toku je znači izvođenje, to jest predmera i predračuna radova. Građevinska inspekcija je znači to detaljno utvrdila, šteta ipak izgleda biće ipak visoka, negde je iznad oko milion i po možda dinara. Tako da u svakom slučaju, s obzirom da je hitnost i kažemo s obzirom da postoji ta ugroženost, ja ću gradonačelniku podneti znači izveštaj i dati predlog rešenja. Je sad tu zavisi još od nekih situacija oko sredstava, razumete, u budžetu i tako dalje. Problema je bilo i na drugim lokacijama u gradu. Vetar je odneo i limene krovove na privatnim firmama koje posluju u krugu slobodne zone. Problema je bilo i na putevima. Što se tiče samih sela, nama su najveći problem bile saobraćajnice prema selu Barje, Čiflik i Rasnica. Tamo smo morali da reagujemo kako bismo osposobili saobraćaj za samo selo, jer je više stabala je palo na sam put. Sami vozači su otklonili barem jedan deo puta da bi mogli bar po jednoj kolovoznoj traci da se kreću, a mi smo naknadno, računajući komunalac koji je prvi reagovao sa motornim testerama i sekao ta stabla, a potom smo zvali firmu za urgentno održavanje da sve što postoji na putu da se ukloni. Oboreno drveće sa puteva su radnici komunalca uklonili odmah posle nevremena, a danas su nastavili da seku i uklanjaju drveće koje je palo u parkovima. Danas smo u parkovima i sklanjamo ta najveća stabla, ta velika debla, znači imamo ovde u Kaleu dva, imamo u parku Vojvode Stepe jednu brezu, imamo dole na u parku kod železničke stanice jedna ona velika breza. Ja mislim da svi koji su išli nekad do stadiona ili u nekadašnji Lamira znaju onu ogromnu brezu, ona je pukla napola, tako da je bilo je dosta toga. Na svu sreću povređenih prilikom ovog nevremena nije bilo.